Zadrugarka iznela svoje mišljenje o cimerima, ne bih previše komentarisala, nismo u dobrim odnosima. Osuđujem svakoga ko uradi to što je mima, ne podržavam to i ne bih volela da se ni meni to desi. Voliš da se podsmevaš i da spletkariš. Videla sam situacije za stolom, da kada je neko u lošem stanju da voliš da se smeješ. Mislim da si trebala ranije da razmišljaš o svemu. Rastužila si nečiju decu, katastrofa, rekla je Mica tokom nominacija, a onda se osvrnula i na Marka Osmakčića. Što se tiče Marka, odnos sa Viki je loš. Sam je rekao da mu je učešće katastrofalno. Mi nemamo druženje niti komunikaciju, nekada nemaš kontrolu, pa izgovoriš ono najgore, ali ne praviš spletke, izjasnila se ona.